sve je spremno da dočeka vrhunske šahistkinje Evrope. Ja bih sada pre svega želela da izrazim zadovoljstvo kao šahistkinja da se ovako veliki međunarodni šahovski događaj ponovo organizuje u našoj zemlji. Naša zemlja poznata je tradicionalno kao dobar domaćin velikih šahovskih manifestacija i meni je veoma drago što je Šahovski savez Srbije uz pomoć Evropske unije, kancelarija koja se nalazi u Beogradu, smogao snage da se prihvati organizacije ovog velikog takmičenja. Takođe mi je drago, kako čujem od organizatora, da će biti rekordan broj učesnica šahistkinja, što svakako predstavlja i, kao što ste i sami rekli, poseban podvig. Na okupu će biti najveća evropska šahovska imena, bit će to jako dobro takmičenje i dobra prilika za naše šahistkinje da se oprobaju u ovoj jakoj konkurenciji.